Dobar dan svima. Ne znam da li će vas ovo iznenaditi, ali veliki broj žena ima problem sa popuštanjem mokraćne bešike, odnosno sfinktera mokraćne bešike i puštanjem nekoliko kapi urina. Često su to samo dve, tri kapi, ali to jako utiče na njihovo samopouzdanje, na njihov komfor i zaista to nije u redu i ne može da se toleriše. Neke žene čekaju da to možda samo prođe, ali verujte, ne prođe. Može samo u nekom momentu da se utiša, a onda se u sledećem ataku pojavi u nešto većoj i težoj formi, odnosno pušta se sve veća i veća količina urina. Najčešće urin puštaju starije žene, žene koje su u menopauzi. Međutim, veoma veliki broj žena posle porođaja ima tu tegobu, zato što je jednostavno takav kolagen. Kolagen se rastegli i više ne može popuca i ne može više da se vrati. I to treba tretirati, to se mora tretirati. Što je žena mlađa, efekti su tretmana bolji i veća je šansa da prođe bez operacija, sa minimalno invazivnim procedurama i terapijama i da zaista bude zadovoljna u tom smislu. Ukoliko nekog od vas zanima ili ima ovakav problem, javite se, čekamo.